Da, 15. maja je svetski dan porodice, zajednice koje bi trebalo da je stup društva, a u stvari je ranjivije nego ikada. I zato je naš gost, psiholog Goran Kličković sa Klinike za psihijatriju Vojno-medicinske akademije. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala. Evo, u susret tom lepom danu, danu porodice, moramo da pitamo vas, prosto kao stručnjaka, kakav je vaš utisak što se tiče porodice danas i ovde? Da li je zaista toliko poljuljana koliko svi mislimo? Pa ja isto mislim da jeste. Zbog čega, evo, kažite nam, pošto radite sa porodicama, šta su najveći problemi, šta muči porodice i njene članove? Pa da vam kažem, problemi su uvek emocionalne prirode. Znači, taj emocionalni kapacitet koji nosimo kroz ceo život, mi stičemo kroz sistem porodice. Znači, to je bazični i osnovni sistem koji nas oblikuje, sve nas. Sve probleme koje imamo u životu, podlogu možemo naći za sve te probleme negde u nekim porodičnim porukama, razvojnim iskustvima, kako se to kaže, skriptnim porukama i tako dalje. Evo da se naslonimo na našu prethodnu priču i kada govorimo o nasilju nad decom i seksualnom zlostavljanju i ostalim vrstama nasilja i vršnjačkom, porodica je takođe važan segment. Ako izuzmemo da se neko od nasilja dešavaju baš u okviru porodice, ukoliko su nasilja van porodice, ona treba da pruži podršku, da prepozna i pomogne detetu da se izbori sa tim. Koliko smo tu dorasli situaciji? Znači šta da vam kažem, ja pričam često o... Vi ste mlađe generacije, pa možda i ne pamtite. Nekad smo imali u osnovnoj školi predmet koji se zvao domaćinstvo, koji je bio odličan predmet. Ne znam šta sve nismo učili tamo, razne stvari o ishrani, o poljoprivredi ili tako nešto. Bilo je simpatično. Mislim da taj predmet više ne postoji. Ali ne mogu da shvatim da postoji neka vrsta tabua i veta da mi kroz naše obrazovanje ili neka iskustva, pa na kraju krajeva i kroz medije, nekako o najbazičnijem sistemu našeg života koji nas prati ceo život i kad smo u primarnoj porodici, kad smo u porodici koju smo sami formirali i kako se, kako da kažem, sva ta iskustva transgeneracijski prenose, da mi nemamo znanja ili informacije o tom najbitnijem našem sistemu. Znači, ne priča se dovoljno o tome, ne priča se kvalitetno i kompetentno. Jako je važna priča o seksualnom zlostavljanju, nasilju i tako dalje. Ali to je samo jedan segment. Jeste. A zašto ne pričamo? Jel važi kod nas i dalje ono samo da ostane u četiri zida, da ne pukne bruka, da ne čuju komšije? Što ne pričamo? Šta su razlozi? Da vam kažem, sad, privatne stvari, ljudi naravno, ajde sad neki socijalni stid i tako dalje, neće biti spremni, neće biti u stanju lako da govore o svojim problemima i o svojim trpljenju i patnjama. Ali ja kad kažem pričanje, mislim na stručnu javnost, mislim na medije. Evo, prosto vi, mediji, novinari, to su teme koje su po meni jako zanimljive i mogu da se obrađuju na jedan vrlo interesantan i prilagođen način, a neverovatno su važne. Mislim, svesti smo koliko je prisutna, ne znam, sada je strada ili ne znam šta ostalo, ali prosto je neverovatno da ili u nekom obrazovnom programu ili uopšte ta tema, kako da kažem, ne da nije prisutna, nego ona po meni treba da bude mnogo više eksploatisana. Dobro, ako zanemarimo nasilje i seksualno i fizičko, naravno, koje se dešava u okviru porodice... Ja sam govorila o što odnosimo u porodice, ne o nasilju, mislim da smo se da tu i razumeli. Koji su to faktori u našem društvu koji danas dovode od tog nekog otuđenja unutar porodice i zašto je porodica na klimavijim nogama nego ikad? Vjerojatno je sad to malo, ajde, i sociološko i mnogo složenije pitanje, ali u svakom slučaju uvek društvene pritisci, društvene anomije, društveni problemi, frustracije, na kraju krajeva, uvek taj udar završi na nivou porodice. Mi smo svesni i novi ratovi koji su bili kod nas u zadnjih 20 godina, kako da kažem da je porodica negde bila najveća žrtva, pojedinac kao pripadnik te porodice pre svega. Znači, bilo je to u socijalnom smislu svakakvih kataklizmi, ali porodica je ta koja prima i najviše trpi od društvenog pritiska i tenzija. Kako sad to ide dalje, kako se snalaze? E sad, to je priča kako može porodica, kako da opstaje u teškim situacijama, šta su snage porodice, šta su kapaciteti porodice, šta su rizici i tako dalje. Ono što je moje iskustvo u terapiji i porodično individualnoj, da vi kad radite sa klijentima, vi uvek dođete na, kako da kažem, vrlo brzo na to osnovno i rano razvojno porodično iskustvo. I taj uticaj roditelja
mislim da roditelji ni blizu nisu svesni koliko je taj uticaj masivan. Nismo toga svesni. Mi to sve kao znamo, ali opet izgleda da baš i ne znamo. I deca su, ajde da kažem, to što im je ponuđeno, oni to apsorbuju i tako dalje. Ali neke posle svoje životne probleme, zastoje, razvojne i tako dalje, vi uvek imate, kad radite sa klijentima, da su to, kako da kažem, te osnovne porodične poruke, pre svega emocionalne prirode, i ta vrsta iskustva nas potpuno oblikuje. Ne samo što ćemo mi posle kao roditelji transgeneracijski taj model, opet ili obrazac prenositi, nego u, ajde da kažem, svim sferama, i u karijeri, i u partnerstvu, i u prijateljstvu i tako dalje. I naša deca na njihovu decu i tako, kao što ste rekli, niz generacija. Nadamo se da ćemo svi naći negde snagu u okviru svojih porodica, manjih ili većih, da budemo podrška i da budemo stvarno ono što treba da bude ta zajednica. I hvala vam, ja se nadam da ćete nam i pomoći u budućnosti da pričamo o ovoj temi, jer zaista jeste veoma važna. Hvala i vama. Hvala.